Kontroliši zglob. Kontroliši, ruke usko uz telo. Stoji, noge gledaj njegove. Ruke usko. Bravo. Pozicija glave tvoja. Tako je, poziciju glave imaš, odlično. Bravo, težak, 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 bravo. Tako je, težak, težak. Pozicija glave. Tako je. Tako je, poziciju glave imaš. Odličan hand fighting, bravo. Ne žuri nigde. Bravo. Ne žuri nigde. Bravo za ruku. Bravo, bravo. Bravo. Glava, pozicija glave. Ruke unutra, inside control. Tako je, Pameli, ruke unutra. Bravo. Radi pozicija glave. Guraj, guraj. Tako je, budi težak na glavi. Umorit ćeš mu leđa. Bravo! Odlično, Ćošo, bravo! Tako je! Tako je! Bravo, Ćošo, tako, težak. Odličan je. Odličan je, Ćošo. Miloš. Nisam ovu prvu borbu, sad sam gledao dan, da mi lakše bilo. Bravo, bravo, imaš prejak pritisak. ...25 sekundi. Samo pritisak. Taj pritisak, baš taj pritisak. Odličan pritisak, odličan pritisak. 10 sekundi. Taj isti pritisak. Zakucaj ga. Bravo bre, Ćošo. To je to. Mašino. To je to. Bravo. Bravo.